Dakle, pozdravljam vas u ime predsjednika opštine. Hvala što ste se i ovom pozivu našem odazvali da učestvujete na ovom kompletnom konkursu. Nadam se da će ova sredstva koja je obezbedio komesarijat i naravno uz učešće opštine biti dovoljna da dovršite, završite i pokrenete, sada ja ne znam već ko je sve konkurisao, poslove oko rešavanja svojih stambenih prilika u ovom gradu. Predsednik je, nadam se, ove ugovore potpisao, to je već ono što smo i radili prethodnih godina. Nadam se da će biti zgodno da se iskoristi bez obzira što nam prestoji zimski period i nova godina, ali to je jedna, da kažemo, je lepa čestitka i za novu godinu. Želja da lepo dočekate 2015. godinu, koja očigledno neće biti laka za nikoga, ali eto, nadam se da će vama ovo što se sada dešava i što vam omogućava i komesarijat i opština olakšati 2015. godinu bar u nekoj meri. Dakle, čestitam svima koji su realizovali ugovor ovog puta. Hvala. Nadam se da će u budućnosti biti prilike da i dalje konkurišete i da trajno rešite ovde i svoje zaposlenja i prilike stambene i uopšte život u Pirotu, pa u tom smislu ja želim srećnu 2015. godinu i svako dobro u životu. Hvala. Ništa, sad možemo da pristupimo potpisivanju. Danas ćemo podeliti 9 ugovora. Znači, bilo je 15 podnosioca zahteva, od toga su dobili 9 porodice. Gledali smo da dobiju porodice sa više članova. Dok za samce je verovatno će biti novi program za samačka domaćica. Znači, ukupno 9 ugovora danas potpisujemo, to je sporazum. Vrednost jednog ugovora je... Vrednost je jednog ugovora 950.000. Obezbeđuje 95% komesarijat za izbjeglice i migracije i 5% opština Pirot. Novac se uplaćuje tek sutra, polovina deo, znači polovina sredstava sutra, a ostala polovina nakon potpisivanja ugovora kod javnog beležnika. To će biti vrlo skoro, možda ponedeljak. Gospodine, ovo je, vidite. Dobro. Da, da, da. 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 Da, da